Znači, sve to počelo nekako jako brzo. Jednostavno, privuklo me gledajući fotografije majstora, fotografije naših i stranih, taj njihov izraz na koji su, umetnički izraz kojim su oni pokazivali svet koji nas okružuje, privuklo me i zaintrigiralo da recimo počnem i ja na neki način da stvaram, kreiram i kroz neko svoje viđenje sveta, okoline, pokušam da se na taj način izrazim. Svaki fotograf, umetnički fotograf, na jedan svoj način daje viđenje jednog trenutka. Kroz neki svoj izraz, raznim intervencijama, doradama, viđenjima, kreira jedan trenutak okoline, sveta, možda nekog izraza nekog čoveka, kreira ga i stvara nešto novo, drugojačije od onoga što je možda u samoj prirodi nastalo postojalo. Bela fotografija je jedan poseban izazov. Kroz crno, belo i kroz različite valere sivog dobija se nešto što je sasvim drugojačije od onoga što mi u prirodi vidimo. Mi u prirodi vidimo u boji, a prevesti boje u crno-bele valere, to je ne samo umetnost, nego jedno potrebno veliko zanatsko znanje da bi se to postiglo. Ono što čovjek zamisli, način na koji će da dođe do finala je različit, znači postoje više puteva. Ili će to da bude u laboratoriji ili će da bude u kompjuteru. U svakom slučaju, to što mi želimo da iskazujemo kroz taj rad. Da li će to biti u laboratoriji ili će biti u kompjuteru, po meni nije bitno. Znači, važno je to finale, ono što mi želimo tom fotografijom da iskažemo. Mislim da kompjuter apsolutno ne može da bude smetnja nekom umetničkom izrazu. Čak šta više mislim da može da apsolutno bude jedna velika pomoć, jer se mnoge kreacije mogu na mnogo bolji i jednostavniji način izvesti kroz kompjuter.